Ćao svima, moje ime je Miloš, tu sam da predstavim naš Dota 2 kviz, nadam se da će vam se svideti. Pre nego što počnemo da igramo Dota 2 kviz, jako je bitno da pročitate pravila i uputstvo za igru. Znači, obavezno pročitajte ova pravila i uputstvo za igru koja su vam data. Nakon što pročitate ova pravila, idemo u sledeći korak. Idemo na glavna i generalna pravila kviza. Šta kažu? Način učestvovanja. Da biste bili validni na učestvovanju, morate da imate registrovan akaunt na našem sajtu i onda nakon upoznavanja svega toga da bla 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 bla. Otprilike kad pročitate sve ovo detaljno, znači obavezno pročitajte sve ovo detaljno, vratite se korak nazad, pogledajte nagrade koje vas očekuju. Spremili smo vam nagrade, naravno. Za prvo mesto snajperov set, za drugo mesto drove rangerov set i za treće mesto kentaurov set. Kad ste sve to pročitali, možete da vidite rang listu koja je trenutno vodeći na njoj. Evo, krenuli su ljudi da igraju. Kao što i sami možete da vidite, ovaj dečko se ovde ne važi, to sam ja inače. Testirali smo kviz. I možete da krenete da se igrate. Svakog dana dobijate dva nova pokušaja. I bonus treći pokušaj ako podelite naš kviz na Facebooku. Ajmo da vidimo šta nas to očekuje. Ko je ovo igrač sa slike? Čuvan. Iz koje zemlje je Bon 7? Koliko košta Hedon Midas? Za koji tim igra Papi? Čiji je skill Avalanche? Za koji tim igra Kaka? Čija je ovo magija? Ne znam. Kako glasi nadimak pod kojim igra ovaj profesionalni? Za koji tim igra Dendi? Koliko imam odgovora? 3 tačna odgovora. Nije bitno. Da biste dobili bonus igru, shareujete kviz, Dota 2 kviz. I imate još dve igre u toku dana. Znači, evo imate sad još jednu i još jednu. Ajmo da vidimo ponovno. Koliko vremenski traje aktiviran Blade Mail? 4 sekunde. Za koji tim igra Atters? Jao, on je Rus. Nisam siguran. Koliko magija možete sastaviti s Invokerom? Za koji tim igra... ovaj dečko isto Rus. Nisam siguran čiji ulti više damage-a nanosi prvo level Leon. Leon 650. Koliko itema možete napraviti od Robov do Megi? Blade Mail, Diffusal Blade, Tritz, 5. Koliko traje Nagin skill Ultimate Song of the 6 sekundi. Koliko sekundi traje Shadow Blade kada se aktivira? 12. Iz koje zemlje PPD? Koliko golda košta? Ajde, nema koliko tačno odmorio. 5 tačno. I dobijete još jedan bonus zato što ste shareovali kviz.
i igrate se dalje. To bi bilo to, dragi moji gledoci, nadam se da vam se svidio naš Dota 2 kviz. Uglavnom on služi da se edukujete i da naučite nešto novo o Dota i da otprilike saznate koji su to pro igrači, ko za koga igra. Bukvalno vas želimo naučiti koliko tačno koštaju itemi, šta sve od njih možete da pravite, čemu služe, koji su to pro igrači, koji su to pro timovi i naravno kviz služi za zabavu i služi da se opustite. Znači, dođete na naš sajt, gledate vesti, da imamo koja je to nova vesti, aha, počeo je Spring Cup grupna faza, da vidimo, aha, počeli su, aha, počeo je turnir, dobro, da vidimo, aha, igra se sutra, meč, dobro, to je to, dobro, super, da vidimo što ima ovde, live streamuje, aha, da vidimo, čekaj, Sing Sing mi igra, hoću da gledam Sing Sing.